gledalci, dobrodošli u još jedno sučeljavanje radio televizije Vojvodine. Moje ime je Aleksandra Popović. Evo, pa prošli su nam još jedni izbori. A šta su nam doneli? Osim novog predsjednika Srbije od skoro 56%. Kakve smo pouke izvukli posle ove kampanje u kojoj je bilo dosta teških reči, raznih podela, sećate se one na krezube i svezube, i kome je jedna takva atmosfera donela glasove, kojih je zbog toga, recimo, izgubio? Šta će se sad dešavati na političkoj sceni Srbije? Da li nam preti monopol institucije ili jedna potpuna monolitnost političke scene? Dosta je tu pitanja o mogućim pregnopisavanjima na političkoj sceni Srbije, eventualnim potresima unutar redova opozicionih stranaka u toj borbi za lidera opozicije, je li se ta osoba isprofilisala nakon ovih izbora, početku bitke za premijersku fotelju i kao ono što je najvažnije, šta običnom prosečnom građaninu znače rezultati ovih predsjedničkih izbora. O tome večeras u sučeljavanju. Dobroveče, gospodo. Dobrodošli u studiju Dunav radio televizije Vojvodine. Večeras sa nama profesor dr. Vladimir Vuletić, sociolog, profesor na Filološkom fakultetu u Beogradu. Filozofskom. Pa dobro, dobroveče, profesore. Da, izvinjavam se. Gospodin Četin Milivojević, politikolog, i vama dobroveče, dobrodošlica. Gospodin Vladimir Pejić, direktor agencije Faktor Plus, dobrodošli. Profesor dr. Mikloš Biro, psiholog, i vama dobroveče i dobrodošlica. Nadam se da ste niste umorili ovih dana od analiza silnih. Gotovo se selite iz studija u studio od izborne noći. Dosta smo o očekivanjima uoči predsjedničkih izbora pričali u ovoj emisiji i sada, 3 dana posle. Ako vas pitam da mi u jednoj rečenici ili u jednoj reči kažete koji je vaš utisak 3 dana posle, šta biste rekli? Profesor Vuletić. Očekivano. Vlada? Složio bih se. Očekivano, je li da? Onoga što smo radili, tako je. Gospodin Milivojević? Manje više očekivano plus demonstracije koje su počele prekjuče. Jeste to zovu demonstracije? Jesu to demonstracije? One već najavljivane, profesore. One su bile protesti, sad su demonstracije. Pa, moja bi trebala da bude duža rečenica, ali ja reći ću u jednu reči deja vu, nešto što sam ranije gledao. Ja imam dosta godina i sećam se raznih izbora i sad na neki način prepoznajem neke stvari koje su se recimo dešavale 90. godine. Ali elaborirat ću kasnije da sad... I šetnje. Sećate li se vi vaših šetnji, profesore Vuletiću? Možete li paralelu s ovim što se danas dešava na ulicama nekoliko gradova širom Srbije? Mogu, samo što čini mi se ovako na osnovu onoga što vidim da je ovde su proseku mlađi nego što sam ja bio kada sam šetao, ali manje više da, to su šetnje koje su kada ste mladi šetate i šetate, to je to. Zašto šetate to kasnije kada se pitate, onda malo premotate film pa tražite neke razloge i onda vidite i kontekst i tako dalje, ali kada ste mladi šetate i to vam je najvažnije. Jeste pitali vaše studente ovih dana? Zašto? Ako su na ulici, zašto su na ulici? Da li su vam jasni razlozi? Je li to utisak? Nisam, moram priznati, išao na te proteste, nisam vidio moguće da ih ima, ali koliko sam vidio na slikama, tu ima i dosta srednjoškolaca. Ima i studenta, ima poznatih ličnosti, uglavnom ovi koji su bili u kampanji kod Saše Jankovića, neki kod Obradovića, neki kod Vuka Jeremića, dakle raznog sveta. Pa dobro, šetaju, misli, sve je to... Za vas je to samo šetnja? To hoćete da kažete? Pa ne, hoću da kažem da mladi ljudi, oni dakle koji su tu došli zato što su ih pozvali drugari, zato što to oni jednostavno šetaju i pretpostavljam da baš nemaju potpuno jasnu predstavu zbog čega šetaju, zato što ono što imamo prilike da čujemo, moram priznati meni racionalno ako se stavi na sto, nije baš tako jasno. Ako govorimo, dakle, imam taj utisak koji smo imali kad smo gledali izbore u Americi. Trump nije naš predsjednik. Mene ovo veoma podsjeća zapravo na to, iako su izbori završeni u skladu sa normama koje postoje. Dakle, izbori su potpuno regularni i naravno ima deo onih koji nisu želeli da Vučić bude predsjednik i oni sada šetaju i izražavaju svoj protest i to je nekako normalno. Dogodi što se kaže... Da, dok je danas ministar policije rekao, gospodin Stefanović, da su to visoko politički protesti, ponovio ono što je juče premijer, izabrani predsjednik, kazao u Mostaru, nisu sporni dok su nenasilni, ali ako se protesti zovu protiv diktature i sistema
onda kakav je to diktator koji dozvoljava da mu šetaju tako pod prozorom? Pa dobro, ja možda nisam objektivan, pošto sam ja sticajem okolnosti pre 21 godinu bio odgovorni urednik lista koji je bio neformalni organ tih šetnji, građanskih šetnji. List Demokratija koji izlazi tada kao dnevni list. Šalim se, pa ja mislim kao što su rezultati očekivani, slažem se sa svim što su kolege rekli, također su i ovi protesti očekivani. A oni su po meni pre svega rezultat činjenice da ono što je trebalo da urade opozicioni kandidati ne dan nakon izbora, nego trebalo da urade na početku kampanje, možda već u prvoj trećini kampanje, sada su počeli da rade zapravo studenti, ti mladi ljudi, tako da mi ne znamo i dalje ko je inicijator tih protesta. Ali vi se slažete s tim da su visokopolitički protesti, kao što kaže ministar Stefanović? Oni će postati visokopolitički. Nisam siguran da su oni još uvek to, jer ne vidimo mi direktno, sem što možemo vidjeti neke fotografije nekih ljudi, mi ne vidimo tu direktni upliv za sada opozicionih kandidata, direktan, u pravom smislu reči. Ali hoću da kažem nešto drugo. Ja govorim od početka kampanje, dakle sam izborni dan možda i nije sporan. Tu ima vrlo malo primjedaba na sam izborni proces, na izbornom danu i tako je. Ali sve što se dešavalo u najkraćoj kampanji u novijoj istoriji srpskog višestranačja, dakle za 27 godina, je zapravo bilo nešto što je navodilo na neregularnost kompletnog izbornog procesa koji podrazumeva i kampanju. Dakle, ja moram podsjetiti na nekoliko stvari. Nažalost, po te opozicijne kandidate oni nisu reagovali, oni su čekali. Verovatno je neko mislio da će ipak uprko svemu ući u drugi krug, da će biti prvo drugog kruga i tako dalje. Ćutali su i došli su u situaciju da onda posle gledaju i pitaju se kako je Vučić osvojio 55% glasova. Dakle, način na koji su prikupljani potpisi, zakon o notarima je izmenjen i stupio na snagu 1. marta, a izbori su raspisani 2. marta. Što znači da je to samo 180 notara na 200 opština u Srbiji je prvi put se bavilo poslom verifikovanja predsjedničkih kandidatura, odnosno potpisa na kandidaturama. Što je potpuno nov posao za notare, usput bude rečeno, njima je to periferan posao. Oni su dobijali samo 50 dinara po jednom potpisu. Dakle, svi opozicijni kandidati su izgubili 10 dana na prikupljanje potpisa. Tu nije ni bilo kampanje. Drugo, ono što se zvalo predkvalifikacije kampanje, reč je pre svega o targetiranju 5 ili 6 pravih opozicijnih kandidata. Doduše, i sa druge strane je bilo targetiranje Aleksandra Vučića, ali ovde je bilo zaista jedan propagandni štab Vučićev je zaista išao direktno na kandidate. Pazite, koje su to optužbe, pardon. Ubistvo, saučesništvo u ubistvu, vođa narkoklana, vođa kriminalnog klana na Zlatiboru, crnogorskog, vođa stečajne mafije i tako dalje, špijun CIA, mislim za ovog rusofila Obradovića i tako dalje. Dakle, to su strašne optužbe. Kao što znate, u normalnim zemljama na to reaguje državni tužilac ili hapsi te koji su optuženi za ubistva, za kriminal i tako dalje, ili hapsi oni koji su ih optužili. Nema trećega. Bila optužba i sa druge strane. Pa rekoh malo pre. Ali kako to dovodite u vezu sa onim što se danas dešava na ulicama gradova? Molim vas, pa tu kampanje zapravo nije bilo normalno. I na kraju imate medijske uslove te kampanje koji su vrlo jednostavni. Računice govore, znači više od 90% ukupnog političkog vremena, ne obavezno predstavljanje, političkog vremena na mainstream medijima je bilo za jednog kandidata koji istovremeno je premijer, a na ostalih 10 kandidata 10% vremena. Dakle, sad ide krivica opozicijnih kandidata. Oni su trebalo da reaguju, a ne da čekaju da studenti vade fleke za njih. Hoće li oni pokušati da zloupotrebe te studente? Naravno da hoće. Se plašite toga? Hoće li studenti to dozvoliti? Naravno da ne mogu da utiču na to, čak i da žele. I šta onda imamo na kraju, šta ćemo imati na kraju? Imaćemo 96. godinu, 97. godinu, koja se završila lex specialisom. Doduše, ja mislim da lex specialisa ovaj put neće biti, ali će biti nešto na što svi tipujemo, bit će vrlo verovatno vanrednih parlamentarnih izbora, mnogo brže nego što smo očekivali. Pa to i traže ljudi koji su na ulici, vanredne opet izbore, pa je tako? Ja ne znam prvo tačno šta traže. Pa evo danas su izašli zahtevi, mogu pročitati, ali pričat ćemo to. Što se tiče tih protesta, mi prvo ne znamo ko stoji iza njih i niko se za sada ne preuzima odgovornost, što bi se reklo. Ja mislim da to nije dobro jer ne radi se ništa loše ukoliko imamo političke proteste i ne vidim zašto neko ne bi stao iza toga. S druge strane, apsolutno su politički i to nije, opet kažem, ništa loše. To je pravo, svako ima pravo na takvu vrstu protesta. Sportski sigurno nisu, socijalni jesu u smislu života, jer ovde su ljudi 30 godina kontinuirano nezadovoljni svojim životom i nije to nešto što se pojavilo juče ili 2009 ili 2012 ili 2015.
Ljudi su jednostavno nezadovoljni. I različiti oblici nezadovoljstva su kod mnogih kulminirali sada. Motiv je kod nekih drugih popravni ispit, što nisu uspeli 2. aprila, pokušavaju sada. Ima tu različitih motiva. Nesumnjivo da je politički, ali i dalje, kažem, ne znamo ko su organizatori i kakvi su konkretno ciljevi. Mi imamo neke opšte zahteve koji su vrlo, vrlo širokog nekog spektra i teško je odrediti se prema tim zahtevima. Ja se slažem da je neko trebao, odnosno pre svega opozicija, ukoliko nije bila zadovoljna pre ovih izbora, da se žali. Međutim, mislim da to nije argument da se sad kaže nemate pravo jer ste ranije ćutali. Ali ne bih složio da je kampanja trajala kratko. Po mom mišljenju ovo je jedna od najdužih kampanja, ne najkraćih. Ona formalno jeste trajala mesec dana, ali realno ona je trajala gotovo čitavu godinu. Kao što sada već počinje kampanja za pre svega Beograd, a vrlo moguće i parlamentarne izbore. Ajde, o tome ćemo malo kasnije. Pa da, zato kažem, kampanja je imala dosta onako jedan dug tok i bilo je vremena da se za mnoge stvari opozicija žali. Koji su mogući argumenti za nezadovoljstvo, za izlazak na ulice, za šetnju, ali šta hipotetički da izađu sad i oni zadovoljni? Onih skoro 2 miliona koji su podržali, glasali za Aleksandra Vučića za predsjednika Srbije? Šta? Ono što predviđaju oni koji ne bi volili da se dešavaju ove demonstracije. Pazite, od kad ja pamtim demonstracije 68. 91. 92. 96. 98. Stalno je bila ta priča ko to organizuje. Sa idejom da se to nešto uvali Šorošu, CIA, partijskim funkcionerima. Nema nezavisnih medija i neinstruisanih. A niko nije spreman da kaže nešto što je za mene nešto što treba da bude čast građana Srbije, da postoji mlada svest, politička svest. To jeste politička, ali politička u smislu promjena društva, ne u smislu partijskom. I ta visoka svest tih mladih ljudi da se organizuju, da se pobune zbog nečega što sam se ja isto tako složio da je bilo totalno nefer kampanja, ali ima nešto drugo što stoji iza cele stvari, a to je da nam se ponovo dešava ono što se dešavalo 90. godina, a to je ta podela na moderno i tradicionalno, urbano i ruralno. Vi kad gledate rezultate izbora, onda vidite da je Saša Janković i, da kažem, neke građanske moderne ideje su pobedile u maltene svim gradovima i svim centrima gradova, a da ta kampanja takva kakva je bila nije dosegnula do ruralnih ili jednostavno nije mogla da dosegne zbog takvih medija kakvi su bili i ta mladež je to shvativši tu nepravdu i taj raskorak između njihovih ideja kud treba da ide Srbija i kud ovako ide je razlog za bunt. I to je za mene fantastično što se ta mladež pobunila i podigla, konačno politički osvestila. Jer, nažalost, nisu baš previše bili spremni da izađu na izbore i više su se smejali preletačevići nego što su prepoznavali potrebu da se politički angažuju. Ovo je sad ideja o političkoj participaciji na ovaj način. I to je način. I to je legitiman način. I ovo toliko, mislim, ja nisam naprosto mislio će ovo biti ovo sad kao da sedim ovde sa političarima s druge strane i sada to je toliko jednostrano. Znači, ako analizirate sve to što ste rekli, manje više je rečeno bez ikakvih podataka, bez ikakvih činjenica. Vi govorite o mladeži, o mladima. Reč je o nekoliko hiljada mladih u Beogradu, Novom Sadu i tako dalje. Dakle, pre svega ne možete da govorite o mladima i ne možete da govorite... Pa govorimo o studentima, obrazovnim mladima. Pa nećemo da govorimo ni obrazovnim, nego o nekoliko hiljada ljudi koji su na ovaj način... Koji su margina, znači? Pa nisu oni margina. Pa kako nisu margina, kako ih zanemarujete? Kako su obučeni, vidite da nisu nikakva margina. Dakle, da li su oni zanemarili ili ne, to je drugo pitanje i to je pitanje sa kojima se mi u Srbiji već jako dugo suočavamo. Dakle, ovde jeste reč o jednoj politički aktivnoj grupi, značajan deo njih su tu došli, naravno kao što inače ljudi idu za svojim drugarima, za liderima mišljenja i tako dalje. Dakle, to nije sporno. Jeste reč, dakle, o jednoj vrlo specifičnoj političkoj grupi koja traži i ima određene političke zahteve. Kakvi su to zahtevi, manje više danas smo uspeli da vidimo. Videli smo da se traži, oni kažu, smena članova RIK-a, REM-a, smena rukovodstva Radio televizije Srbije. Da je neko osvešćen politički, onda bi naravno znao da se smena vlasti traži na izborima. I po svojoj prilici, dakle, izbora će po svojoj prilici biti. Ali to što ste vi rekli, to su, ajde da kažem, neke fraze koje se inače govore već 20 godina unazad.
Ali ovo mi je bilo interesantno o čemu ste vi govorili. Dakle, toliko stvari ste rekli koji se naprosto ni na jednu činjenicu, ni na jedan podatak ne oslanjaju. Ajde da krenemo od toga da što je kampanja. Pa naravno, kada je Vuk Jeremić krenuo sa kampanju, od kada niste mogli da odete na internet da vam ne iskaču oni baneri Vuka Jeremića? Ja mislim da to bar bilo 2 ili 3 meseca. Kada je reč o ovome što ste posebno istakli, dakle, potpisima za notare, pa mislim da je to bio zaista red, jer i sada je bilo jako mnogo kandidata. Znate, kada imate izbore za predsjednika i pojavi se toliko veliki broj kandidata koji jedva savladaju 1,5%, onda zaista morate da podižete lestvicu kako da se ljudi koji zapravo jesu na neki način neozbiljni politički pojave na izborima. Ali s tim u vezi, dakle, čak i ta činjenica koju ste pomenuli upravo nije ni na koji način onemogućila ljude da se pojave. Imali ste, dakle, 11 kandidata, dakle, to ni na koji način. I niko se zaista nije žalio na uslove izbora, te do onoga trenutka kada su rezultati pokazali ovo što su pokazali. Tako da ne vidim zaista neregularnosti. Ali ima jedna druga stvar. Zaista, kada se posmatri, tu ne može niko, mislim, ne morate da imate ni istraživanja. Jasno je bilo da je medijska scena Srbije bila potpuno, da kažemo, većinski naklonjena Aleksandru Vučiću. To je, dakle, nešto što niko ne može da spori. Ali pogledajte malo, u kakvoj medijskoj sceni pričamo? Pričamo o privatnim televizijama. Pogledajte jednu drugu privatnu televiziju N1, ona je bila potpuno naklonjena drugom kandidatu. I šta imamo sada? Imamo situaciju da niko ne proziva danas te privatne televizije, zato što naravno privatne televizije mogu sebi da dopuste taj luksuz da, kao što u Americi Mardok navija uvek za određenog kandidata, ne u Americi, u Britaniji, tako i ovde neke televizije, Pink očigledno navija za Aleksandra Vučića i to, kako bih rekao, to danas niko ne spori. Ali se spori nešto drugo. Spori se javnim servisima, ja sada moram ovde da kažem, zato što zaista... Predsjednik upravnog odbora Radio televizije Srbije, vi jeste prozivani. RTS je prozivan i na mitinzima, u Beogradu na mitingu Saše Jankovića i tražena smena generalnog direktora RTS-a. Ali ne radi se o smeni generalnog direktora, nije to. To nije bitno. Ono što je bitno... Ne, ali vi o tome odlučujete, gospodine Vuletić, upravni odbor, ako se ne varam. Nije bitno. Bitna je institucija javnog servisa. Ja mislim da kroz ove demonstracije, kroz ovo što se radi sa javnim servisima, se ugrožava institucija javnog servisa. Meni je drago kada ja čujem da Saša Janković govori o tome da su pobedile vrednosti, za nekakve vrednosti. A za koje to vrednosti? On kaže, mi imamo vrednosti, drugi nemaju vrednosti. Koje su to vrednosti za koje se Saša Janković zalaže? Zašto ne kaže? To su liberalne vrednosti. U tim liberalnim vrednostima... Pravna država je opšta vrednost. Dozvolite. Znači, on govori o vrednosti, pa svi imaju vrednosti, ali on govori o vrednostima, ali ne kaže da su to liberalne vrednosti. I ja bih još dodao i neoliberalne vrednosti. I u tim neoliberalnim vrednostima jedan od glavnih neprijatelja je javnih servisa. I mene uopšte ne čudi da se uprkos tome što su javni servisi, a pogotovo RTS-a, to postoje podaci, naprosto koje ovde niko ne pominje, bio vrlo uravnotežen. Dakle, glavni neprijatelj je Radio televizija Srbije i nemam podatke za Radio televiziju Vojvodine. Spominje se tako. Imate, samo pišete da nema podataka. Dakle, ono što sam ja govorio, baziram na podacima o rezultatima izbora u urbano-ruralno. Ono što je kolega... Ne možete da kažem što prekidam, nije Kragujevac ruralna sredina. Ali dominantni gradovi, najveći gradovi, dobro, sad možda izuzetak grada. Ja uzeo sam primjer Kragujevac, ali ne možemo reći ni da je Čačak ruralna sredina. Ali s druge strane, ovo o dominaciji medija, zato postoje i press clipping i monitorinzi koji su svi pokazali jasno, ne apsolutnu dominaciju, nego maltene nemogućnost. Vi mešate medije, javni servis, znači pričamo o javnom servisu, ako pričamo o javnom servisu, ako pričamo o medijima kao što je Pink, kao što je, ne znam ja, Happy, da, oni jesu bili naklonjeni Aleksandru Vučiću i to niko ne spori. Ali da li vi možete da sporite privatnom vlasniku da bude naklonjen kome on hoće? To su liberalne vrednosti za koje... Vi pominjete N1 koji je bio jedini. Dozvolite. Apsolutno jedini. Ja vam govorim o tome da su to liberalne vrednosti za koji se Saša Janković zalaže. Nisam našao te neoliberalne vrednosti. Ja sam našao zato što ih on ne pominje. Samo sam našao priču o pravnoj državi koji treba bude opšta vrednost ako ćemo pravimo demokratiju. Ako nećemo da pravimo autokratiju i diktaturu. Da li pravna država podrazumeva da se na izborima menja predsjednik ili na ulici? Naravno na izborima, ali na normalnim izborima, na regularnim izborima. A zašto su ovi bili nenormalni? Između ostalog zbog medija.
Između ostalog Možete da odgovorite, završimo ovu priču, situaciju na medijskoj sceni, mislim, bit će prilike da se to i analizira svakako i učešće u programima našim, pošto smo i mi prozivani kao Radio Televizija Vojvodine, mi večeras ovde pričamo o svemu onome što se dešava i svaki put pričamo o svemu od čega zavisi normalnost našeg života, pa i sada ovome što se dešava i na ulici, da li treba da budemo zabrinuti ili ne, 3 dana nakon izbora koji su održani u kakvoj atmosferi, koliko je bilo neregularnosti, zvanično su ponovljeni samo na 6 biračkih mesta, je li tako? To je današnja odluka RIK-a. Dobro, kao što reče Cvijetin, sam izborni dan nije sporan i mislim da tu čak ni opozicija, a ni razne organizacije poput Crte, Cesida i tako dalje nisu imali nekih većih primjedbi. Tako da atmosfera je čak i bila, za razliku od mnogih drugih, dosta pristojna na sam dan izbora, ali sporno je to, kao što vi rekao ste, medija, ali pretvorila se rasprava o medijskoj sceni koja nije nebitna, da se odmah razumije. Da, možete naravno. Ja nisam uopšte pomenuo javni servis, ne znam, kolega Vuletić šta je zapravo meni oponirao. Pa ja nijednom rečju nisam pomenuo javni medijski servis, ni RTS, ni televiziju Vojvodine. Ja sam pomenuo opštu sliku u mainstream medijima i rekao sam tačno, sećam šta sam rekao, 90:10%. Ja bih volio da mi kolega Vuletić oponira toj mojoj statistici, odnosno mojoj tvrdnji, ako je presnovna tvrdnja. Drugo, šta ste vi meni oponirali od onoga što sam ja rekao? Rekli ste da sam nešto rekao na bazi nečega što nije podrazumela argumentaciju iza. Šta ste vi zapravo meni oponirali? Složili ste se sa mnom da su manje više bili neregularni uslovi u predizbornoj kampanji? Nisam. Osim što ste rekli da nije tačno da je prikupljanje potpisa uticalo da je to normalno. Pa ja nisam ni sporio intenciju zakona da se 10.000 potpisa na neki način uozbiljuje se situacija, ne može se kandidovati baš ko hoće. Ali sam nešto drugo osporio. Da li ste razumeli šta govorim? Ja govorim da 180 notara na teritoriji Republike Srbije, koliko ih ukupno ima, i kojima je primarni posao nešto drugo, overavanje ugovora od kojih mogu zaraditi od 10 do 20, 30.000 evra, neće se baviti nekim tamo potpisima za koje uzmeju 50 dinara. Znate? Onda sljedeća stvar, ne znam da ste primetili, da li je fizički moguće, to je zaista potez za Riplija, za Guinnessa, da brzinom od 3 sekunde, tako je ispalo, 60.000 potpisa skupiti za 24 sata je fizički nemoguće. Ako ste nekad bili kod notara i vidjeli kako to funkcioniše, da bi jedan potpis prošao kroz čitavu proceduru, gde se i dalje fizički lupa, pečat, slaže se pa imate elektronski dokument, imate štampani dokument, pa stavlja u kutiju, pa se ređa po abecednom redu. Ispod 20 minuta je to nemoguće učiniti. Dakle, hoću da kažem da ja dovodim u pitanje čak i činjenicu da je Srpska napredna stranka skupila 60.000 potpisa. Ne kažem da oni ne mogu skupiti 600.000, jer to je ozbiljna stranka. Za 24 sata je to nemoguće. Dok su svi ostali kandidati opoziciji, sem nekoliko kandidata koje ja zovem direktno trojanskim konjima ili električnim zečevima, što je također legitimno i legalno. To je svaka vlast radila od 90. godine. I svaka vlast je imala neke svoje trkače koji su trkali se zapravo za njih. To je sasvim normalno. Ali ti su, recimo, potpuno jasno, imate jednog kandidata iz Vojvodine za koga su potpise skupljani, recimo, u selu kod Bajine Bašte, na radnom mestu jednog naprednjačkog funkcionera iz Bajine Bašte. Je li to normalno? Dakle, taj deo priče koji ste vi meni na neki način pokušali da protiv argumentujete, ali nisam čuo šta ste rekli. A drugi deo koji se odnosi na medije, molim vas, pa zar uopšte možete postaviti takvu tvrdnju? Vi ste čovjek koji je predsjednik upravnog odbora javnog medijskog servisa. Da kažete da je pravo televizije koja ima nacionalnu frekvenciju, pa makar imala i privatno vlasništvo, da radi šta hoće. To je nemoguće. Pa vi znate kako se dobija nacionalna frekvencija? Dobija se na bazi uređivačke koncepcije koju priložite. Dakle, to je osnovna, kod bodovanja se prvo to boduje. Ne znam da li znate, ali uređivačka koncepcija na koju je Happy televizija, koja je nastala od televizije Košava i bivše televizije Happy, dobila na bazi uređivačke koncepcije koja je koncepcija dečije televizije i koncepcija porodične televizije. A posle koliko je promenjena ta koncepcija? Ne možete promeniti. Promenila se, a posle koliko? Ne, može se promeniti onog trenutka kad bude novi konkurs za nove... A promenila se. Kako se promenila? Ajde samo da vas Vlasti Happy dela prodao svoj deo
Ne možete, ne možete. Dobro, s obzirom na sve ono... Izvinite, ja moram govoriti pošto... Naravno, a s obzirom na sve ono što vi primećujete, o čemu govorite, a to obrazlažući to da su ove izbore obeležile velike neregularnosti, u situaciji da ste hipotetički na mestu nekoga od potencijalnih kandidata iz opozicije, da li biste učestvovali u jednoj takvoj trci izbornoj? Pa prvo, ja nisam nikad bio političar, niti ću biti, nisam nikad bio član stranke. Zašto? A da jesam političar, pa naravno da ne bih učestvovao. Ja bih od toga napravio lep performans, dakle, prekinuo bi svoje učešće u sred kampanje, napravio bi od toga priču, animirao bi sve normalne posmatrače, institucije u zemlji i svetu koje se bave. Recimo OEPS koji se... Ta bi priča opet bila izvrnuta na televizijama. I bio bi će ovo... Molim vas, ne može ništa da bude izvrnuto ako kažete nešto i pozovete se na određene činjenice i podatke. Dakle, ono što se ja vama oponirao, to je sam izraz koji ste koristili, a to je da su izbori bili neregularni. Dakle, ja vas pitam, a to niste rekli, pričali ste 5 minuta, niste rekli, koje su to regule bile povređene. Znači, to je prva stvar. Dakle, vi niste rekli, vi govorite o vašim utisima, pominjete neke poznanike, seljake, šta ja znam koga, tamo već gde ste rekli. Znači, pomenuli ste nekoga ko je skupio potpise za jednog kandidata od 20 Ja sam pominjao informaciju koja se pojavila... Govorim o tome koje su regule, znači niste pomenuli ni jednu regulu koja je bila povređena. Znači, to je prva stvar. To je ono što... Govorite non stop o neregularnim izborima, a niste ni jednu regulu doveli u pitanje. Mislim da se mi jednu stvar razumemo. Ja apsolutno ne mislim, niti ću ikada da tvrdim i da branim tezu da je Srbija zemlja vrhunske demokratije, da je ovo Švedska, Finska i ne znam ja šta. Ali hoću da kažem da nisam primetio, jer da je bilo povreda regula, sigurno bi neko već uputio nekakav dopis, tu žalio bi se sud ili šta je znam, naveo bi da ovo i ovo je bilo povređeno. Ostalo, mogli ste vi to kao građani da uradite. I ono što meni smeta i zbog čega na kraju krajeva zaista mi je nekako, kako bih rekao, neprijatno da govorim, navikao se da govorim na osnovu činjenica, ne na osnovu utisaka. A ono što je utisak glavni koji se širi mrežama, koji se širi ovako u emisijama, jednostavno ljudi dođu tako pričaju ovome onome, jeste ovaj utisak koji se govori, dakle, o medijskoj sceni i onda se govori između ostalog javni servis. I ono što meni u tome smeta nije dakle to da li je ovo ili ono, nego zato što je naprosto institucija javnog servisa jako dugo, i to se vidi vrlo sistematski, ugrožena. Ugrožena time što svi pričaju na osnovu utiska, a niko na osnovu podataka o tome što se dešava. Pogledajte podatke koje je napravilo Biro za društveno istraživanje, dakle potpuno nezavisna agencija. I pogledajte na koji način je RTS u predizbornoj kampanji o kandidatima izveštavao. Vrlo, dakle, uravnotežen odnos prema ova 3-4 glavna kandidata i što je još interesantnije, to je da je najviše kritičkih sekundi bilo usmjereno upravo ka predstavniku vladajuće koalicije. Pogledajte N1. Na kojoj televiziji? Dobro. Na kojoj to televiziji bio? Evo, molim vas, dakle, mogu sad... Evo, pokažite Cvjetinu pa da završimo priču o tome. Pogledajte, znači, broj sekundi... Vi se smijete koliko god hoćete. Ne, duhovito je, zaista, ne znam, ko je radio to? Birodi, jel? Da. Birodi to? Da. Evo, imate ovde, možete da pogledate. Pogledat ćete i proanalizirati to i posle. Mogli ste se pripremiti za emisiju. Da li ste vi... To je jedna od 50 agencija, gospodin Pejić jako dobro zna, to je jedna od 50 agencija, zašto ste rekli da je nezavisna? U čemu je nezavisnija od njegove agencije? Ne radimo mi isti posao. Da li ste, gospodine Pejić, evo vi očekivali da kad budemo skenirali 3 dana posle predsjedničkih izbora na kojima je pobednik osvojio, koliko će biti to do kraja, 55 i 56, da ćemo razgovarati na ovaj način? Pa donekle jesam, ali nisam očekivao da... A najmanje ćemo pričati o politici, o tome šta će biti i kakve će novine na političkoj sceni možda doneti. Meni, da je bio malo niži rezultat, to je bilo sasvim očekivano da se razgovara ne samo na ovaj način, nego da bude i određen broj konflikta. Ali na 55-6%, pogotovo na razliku u odnosu na druge kandidate, nisam očekivao da bude, pogotovo što je to toliko jedna ubedljiva pobjeda da nema smisla pozivati se sada na poništavanje izbora ili ponavljanje i tako dalje. Za neke druge izbore u redu, kao što je za ove trebalo da se pripreme oni koji smatraju da su im na bilo koji način ugrožena prava, tako i za neke naredne izbore apsolutno
moraju na vreme da krenu da se pripremaju i da se bore svim dozvoljenim sredstvima. Ko je po vama pobednik ovih izbora, osim pravog pobednika? Pa dobro, mi imamo konkretno pobednika predsjednika Srbije, to je Aleksandar Vučić, ali ima tu i još kandidata koji su postigli veoma dobar rezultat i koji mogu dalje i još bolje da materializuju, da kažem, politički materializuju taj svoj uspeh. Pre svega mislim na Sašu Jankovića, koji je, po mom mišljenju, stvorio jedan jako, jako dobar rezultat, za mnogi neočekivan. Ni vi niste očekivali kada ste radili istraživanje? Ne, nisam imao šta da očekujem. Mi smo imali rezultat koji je bio gotovo identičan onom koji je dobio i koji smo objavili u javnosti, da ne ispade da se pozivam na neka svoje očekivanja. On je apsolutno dobar rezultat napravio, šta će dalje biti, to ćemo vidjeti. Postoje razne špekulacije kojima se ja ne bi sada bavio, da li će praviti svoju stranku, pokret ili pa će ući... najavio je pokret, ako se ne varam. Pa najavio je, dobro, pokret tehnički je lakše, ali to je faktički svoja stranka. Na neki način postaje rival demokratskoj stranci i to može donekle da usitni taj njegov potencijal. Naravno, svako od njih vodi svoju politiku. Ja moram da kažem da demokratska stranka puno pomogla Jankoviću i suštinski, a i tehnički. Vi ste govorili o notarima. Pokazalo se šta znači stranačka infrastruktura i jako... Za razliku od, recimo, Vuka Jeremića, koji nije imao za sebe... Pa jedna od razloga zašto je stranka bitna i upravo to prikupanje potpisa. Janković je bio vrlo efikasan i nije imao probleme s notarima, između ostalog i pored naravno podrške građana i zbog stranačke infrastrukture. Pomogao je on DS-u, revitalizovao u dobroj meri, ali DS pomogao njemu. Sada možemo tu da nagađamo ko je kome više pomogao. U budućnosti ćemo vidjeti da li će nastupati zajedno, blisko ili potpuno odvojeno. Ja bih rekao i za Vuka Jeremića da je stvar percepcije, da on nije postigao tako loš rezultat. Sad, ako on očekivao da uđe u drugi krug i eventualno postane predsjednik države, za njega je ovo katastrofa. Ali ako pogledamo da je prvi put u izbornom procesu i osvojio gotovo 6%, to nije tako loš rezultat. Svi ostali, po mom mišljenju, ne računajući gospodina Maksimovića, koji je poseban fenomen. Pa dobro, svoje ljude, to je... Dobro, poslanike, koji ga podržavaju. To može da bude danas, sutra da ne bude, ne bih se ja na to oslanjao. Ja gledam čisto rezultat i on je tu postigao sasvim korektan rezultat. Kažem, očekivanja su jedna, realnost je drugo. Kažem, osim Maksimovića, koji je fenomen, svi ostali, po mom mišljenju, i gospodina Stamatovića kao jednog regionalnog lidera koji imao na prvi pogled nizak rezultat, ali zaista jedan lep broj glasova, a svi ostali, po mom mišljenju, nisu ostvarili rezultat koji mogu da se ponosi. A profesore Biro, kad smo već kod tih regionalnih lidera, imali smo i mi jednog našeg iz Vojvodine regionalnog lidera, gospodina Čanka. Da, imali smo, da. Ja opet imam jedan ovako insajderski podatak sličan ovom, da je negde na jugu Srbije bilo gomila kontrolora koji su se zvali kontrolori Lige socijaldemokrata, a da ljudi kažu nisu ni bili nikad u Vojvodini, tako da je i to jedna od čudnih priča. To je, ja ne bi sad da do kraja onako, znam ljudi iz Lige, ima ih sjajnih, ali mislim... Čanak u Novom Pazaru, recimo, svoje, koliko u Novom Sadu? Šta je radio Čanak, to deko on objasni. Pa da, kažu da je najbolji rezultat Lige od osnivanja, ovde u Novom Sadu, prema nekim... To nije rezultat Lige, to je rezultat Čanka, mislim, i njegove egzibicije. Ali treba sam da se dođem na ovu priču o partijskoj podršci i nepartijskim kandidatima. Mi imamo situaciju u kojoj se sve partije doživljavaju kao nešto bljek, kao nešto pokvarano, nešto grozno, za čega su, nažalost, i zaslužni i oni koji su bili ranije na vlasti i ovi koji su danas, a i bili su ranije i tako dalje. I to je po meni jedna vrlo loša atmosfera, zato što ona ne vodi razvijanju demokratije, nego vodi ka nekim drugim idejama o centralizaciji moći, jednom pravednom vođi, o čemu mašta, nažalost, jako puno Srba. Mislim, građana Srbije koje smo nekad ispitivali na tu temu, pa se ispostavio da više vole vođu nego zakone, više vole vođu nego demokratiju i tako dalje. Tako da je to jedna loša atmosfera koja se sad na neki način pokazala kao apsurd. Zato što su i Vuk Jeremić i Saša Janković, blokirao sam se, išli kao nestranački kandidati. I videlo se jasno da je to hendikep, da vi ne možete bez partijske infrastrukture ništa da uradite i da nije rešenje u tome da mi sad tragamo za novim vođom koji će biti nestranački mesija, nego je rešenje da tih, recimo, 100 intelektualaca koji su potpisali onaj proglas podrške Saša Jankovića, da uđe u neku stranku i da pokuša svojom pameću i svojim poštenjem da promijeni tu stranku.
bilo koju stranku, sad neću da imenujem predlog stranke, i da se angažuju politički na taj način. Mislim, ja možda nemam pravo to da pričam zato što sam ja bio... Vi ste to potpisali. Ja sam bio 90. godina... Ali dobro, evo zašto ste vi, profesor, izvinite na indiskreciji. Pa bio sam funkcioner Demokratske stranke, pa sam po 3 godina pobegao glavom bez obzira. Ali zato što možda nisam imao dovoljno strpljenja, ali je to jedini način da se pošteni, pametni ljudi uključe da bi napravili poštenu, pametnu stranku. I zato ja vidim i ove demonstracije kao učešće, kao jedno pomanjanje ideje o političkoj participaciji, makar i ovako razuđenoj. Možda će se i od toga pojaviti neka nova politika. Mi imamo danas... Baš te demonstracije idu antistranačke su, zato i mislim da treba da... Ako se od tog nekog liderstva tih demonstracija... Inače se slažem sa vama, apsolutno. Jer mi imamo... To je jedna strana medalje. Druga strana medalje što nema... Po meni jedno od objašnjenja tih loših rezultata tih opozicionih kandidata, pored toga što nisu imali infrastrukturu i nisu dosegli do tih ruralnih krajeva, jeste odsustvo jasne pomode. Mi nemamo ideološku čistu situaciju. Mi nemamo normalnu levicu. Mi imamo penzionersku stranku koja se ne zalaže za penzionere, nego sedi u vlasti gde vlast... I penzioneri glasaju za nju, očigledno. Imamo levicu, SPS i Vulina, nesretnog, koji puštaju, dozvoljavaju da radnici crkavaju od gladi. Mi nemamo ni normalnu levicu, ni normalnu... Ništa ne postoji. Tu ideologiju neko treba da nam donese. Ti intelektualci bi trebalo da formiraju te stranke i u smislu ideologije i u smislu ličnog angažovanja. I bez ličnog angažovanja svakog pojedinca nema demokratije. Mi samo čekamo ili vođu Vučića, ili vođu Jankovića, ili vođu, ne daj Bože, nekog koga će opet ubiti kao sirotog Đinđića. Uvek je neki vođa, uvek je neki mesija za kim žalimo ili koga čekamo. Da, i onda imamo situaciju u toku kampanje 100 intelektualaca potpisalo za to, kako kažete, vođu Jankovića, 650 s druge strane za vođu Vučića i sad imamo studente na ulicama za koje Cvjetin kaže da je pitanje dana koliko će biti samo studenti tu, da će biti izmanipulisani od strane nekih nezadovoljnih na nedeljnim izborima. Iz radničkih buntova su se pojavili sindikalni lideri. Tako se javlja levica. U celom svetu se tako javlja, tako se može i ovde javiti. Tako se i ovde može javiti neka intelektualna elita nova, mlada, neokaljana. Zašto to gledamo kao nosioci bunta i haosa? Ceo život slušam da su studentske demonstracije nosioci bunta i haosa. Mislim, ajde da ih doživljamo kao ljude koji hoće da menjaju društvo u pozitivnom smeru, a ne kao neko ko će da pravi haos. A ko je rekao haos? Bunta da, a haosa ne. Rekli su mnogi drugi. Pa ne znam, mislim. Mnogo češće da nije večeras ovdje bilo reći o haosu. Tih televizija, tih privatnih. Nemojte, molim vas. Ali pažite, moramo reći to. Dakle, jučerašnji naslovi u novinama koji su bliskima vlasti su uglavnom bili šačica huligana, zatim u podnaslovu pijanci i naravno iza toga ide Soros, pa onda idemo dalje. Koji opozicijni lideri. Šačica huligana ne može biti. Ja imam jako puno iskustva kao posmatrač demonstracija. Dakle, bio sam novinar u ono najgore vreme od 89. Bili ste organizator, priznali. Tako je. Imam policijsko oko da procenim koliko ima nas. Sinoć sam prošao pored demonstranata ispred Skupštine Srbije na početku mitinga, znači između 6 i 15. Tamo nije bilo ispod 10.000 ljudi. I to će vam reći svaki objektivni policajac. Kakva je to šačica huligana? 10.000 ljudi na početku mitinga. Koliko je bilo kasnije, zaista ne znam. Možda više, možda manje. Ako takvih postoji nekoliko mitinga, postoji u 10 gradova Srbije, znači od severa Vojvodine, dole do juga, do Niša i tako dalje, gde se pojavljuje po nekoliko hiljada ljudi. To više nije šačica huligana. Govorimo o desetinama hiljada ljudi. Pokušamo da odgovorimo na pitanje zašto i čemu to vodi. Čemu to vodi? Vidite, ako je neko već dobio nalog preksinoć iz propagandnog štaba najjače vladajuće stranke, da to nazove šačicom huligana i oni koji u ime Šoroša ili Sorosa pokušavaju da sruše stabilnost u Srbiji, onda je sasvim logično da mi imamo sada i kontrabunt. Dakle, imamo nešto što na neki način širi ono što je možda bila neka početna ideja, početni zahtev i tako dalje. Sva sreća, pa i Vučić juče lično iz Mostara rekao da on nema ništa protiv demonstranata, da dogoditi to mirno. Ali molim vas, vi ste imali medijsku pripremu obračuna sa tim ljudima. Ali meni jedna stvar, moram priznati, nije jasna. Dakle, ali apsolutno ne mogu da razumem. Dakle, opet iz razloga nekakve logike. Dakle, vi
u istoj rečenici kažete da su ti o kojima govorite, što je po meni potpuna besmislica. Šta je besmislica? Besmislica da je reč o šačici huligana, potpuna besmislica. A vi ste samo malo prije rekli da je 2-3 hiljade ljudi bilo u Beogradu. Dozvolite da završim. A dozvolite vi da s jedne strane, pratite šta ste rekli? Da, pratim i odgovorit ću. S jedne strane, kažete da je iz vrha vlasti dat nalog da se to uradi, a u istoj rečenici kažete da je Vučić kao da postoje dva vrha Do vlasti. trenutka kad je gospodin Vučić. Pratite mi šta govorim. Evo, ja vas pratim obojicu. Šta sam rekao? Kažete istovremeno da je vrh vlasti dao nalog, a onda kažete da je Aleksandar Vučić, koji jeste vrh vlasti, rekao da to je u redu. Bilo kako bilo. Dakle, nekoliko hiljada ljudi. Ako vi imate policijsko oko, to je vaš problem. Ja nemam policijsko oko. Ono što sam imao prilike da vidim i ono što sam imao prilike da čujem, da, to je bilo nekoliko hiljada ljudi, ja ne mislim da je to nešto što je netačna informacija. Dakle, nemam ništa protiv tih ljudi koji demonstriraju, neka demonstriraju, ali o čemu mi zapravo pričamo? To je ono što je suština. Suština je zašto, čemu sve to vodi i da li možemo sutra tako očekivati da tih 2 miliona koji su glasali za Aleksandra Vučića isto izađu na ulice da bi pokazali da ga oni podržavaju. A ja mislim da je prvo bitno da se zna, ovo što vi malo pre rekao ste, da nije bitno ko organizuje, mislim da je bitno baš zbog tih nagađanja, da ne bi bilo dalje Soros ili X, Y osoba, da jednostavno iza toga mora neko da stane i ja mislim da to ne može biti spontano u toj meri. Drugo, bitno da se zna koji su ciljevi. Pazite, zamislite da se dogodi neki incident sada, ne daj Bože. Ne ulazim u to ko da ga izazove. Ko je odgovoran za to? Vi imate, kad je bio onaj incident na stadionu Zvezde, pola uprave Zvezde pohapšeno kad je onaj nesretni policajac napadnut, jer su oni bili organizatori utakmice. I po zakonu je to bilo tako. Sada imamo situaciju da, ne daj Bože, da se razbiju dva izloga, da krene, da li je provokator, da li je stvarno, u to ne ulazim. Samo kažem, ne daj Bože. Ko bi bio odgovoran za to? Zato smatram da jednostavno mora da se zna ko stoji iza toga, s kojim ciljem, ne ko stoji, ne mislim ništa negativno, nego bukvalno organizacijski ko stoji iza toga. Mislim da zato partije moraju da se odrede prema tome, jer prvih dana nije prvog dana, još uvijek su prvi dani, nije bilo sasvim jasno šta ti ljudi, ne samo mladi, bilo je to i stariji, kako sam ja vidio, šta žele. I zašto opozicija to podržava ili ne podržava. Mi smo imali jedan bun. Imate primjer Beograda na vodi, onih demonstracija u Nišu koji su se dešavale. Tamo su se prijavili potpuno novi ljudi koji nisu imali nikakve... Nije sporno, ali to su bile nevladina organizacija koja je prijavila sasvim uredno skup. Oni su se kasnije formirali kao nevladina organizacija. Ne, oni su uredno... Zašto nije bio spontani bunt? Ne, u redu, ali kažem, Beograd na vodi konkretno, imamo nevladinu organizaciju Ne davimo Beograd, koja je vrlo uredno prijavila skup. Koja se kasnije formirala. Nije se formirala pre. Ne znam tačno sad, ali mislim da su vrlo uredno prijavili policiji skup i da se zna, zato i postoji prijavljivanje skupa. Nije krenulo odmah, pazite, neko je preko Facebooka pustio i tako je počelo, koliko sam ja razumeo. Sutra može neko, jer pazite, vi i bolje znate, a 30 godina unazad imamo ogromno nezadovoljstvo među građanima. Po raznim pitanjima, pre svega kvalitetom života, ali i mnogim drugim pitanjima. I u svakom trenutku možda postoji jedna inicijalna kapisla koja može da zove bunt na ulici. Na jedan način mi obesmišljavamo izbore. Ne daj Bože da se promeni vlast na ulici. Narednih 15 godina svi izbori bi bili obesmišljeni. Jer bi onda posle svakih izbora neko mogu da izađe da kaže bunt ne sviđa mi se. Zato mislim da je bitno i za one koji demonstriraju, jer ima tu puno stvari koje se daju podržati, ali mora se jasno reći šta se očekuje, šta se traži. Imamo mi tu, možemo lepo čuti puno toga čim su ljudi nezadovoljni, ali da neko artikuliše to i mislim da je pošteno stati iza toga i opozicija kad podržava, otkud oni znaju da taj skup nije namešten. Sad, naravno da ne mislim tako, hipotetički govorim, zato i govorim da tako na slepo i tako brzo u roku od jednog dana zauzeti stav sve prema nečemu što ne znamo odakle potiče, po meni je prilično neozbiljno i vrlo opasno. Potiču od društvenih mreža koje su postale užasno moćno oružje. Jeste, ali u društvene mreže je Petar Petrović stavio i zašto bih ja verovao Petru Petroviću? Zato i kažem da jeste, upravo je to problem, jer može dovedu do vrlo, vrlo ozbiljnih posljedica. Ja se u celoj priči
Apsolutno podržavam da neko ima pravo na protest i mislim da ima i dosta razloga, ali ono čega se najviše bojim kao građanin, a to je da dođe do nekih nemilih scena, da dođe do incidenata, da dođe do nestabilnosti. Mislim da to nikom nije u interesu, pogotovo posle svega ono, ni u nekim državama koji nisu imali probleme, pogotovo u zemlji koja je prošla ratove, koja je prošla demonstracije, koja je prošla ubistvo premijera, koja je prošla rušenje gradova posle proglašenja samostalnosti Kosova. Puno toga smo prošli, gej parada, puno toga je bilo i zaista mislim da je krajnje vreme da se artikulišu ti protesti, da se zna koji stoji iza toga, šta želi i onda da se vidi koliko je to opravdano ili ne. Ja sad zaista nisam relevantan da bi ocenjivao koliko je to bitno, koliko je to tačno, koliko nije tačno, ali svakako da mora da postoji odgovorno lice za sve to i da mora da se poštuje zakon. Jer svaki skup, zato zakon i postoji, mora da se prijavi policiji, da se u krajnjoj liniji krenemo od banalnih stvari kuda se kreće saobraćaj, a kamoli do nečeg ozbiljnijeg, ne daj Bože. Dobro, evo, gotovo celu emisiju smo pričali o onome što se dešava pred našim očima. Ali vam nismo odgovorili na pitanje. Ste 2 puta pitali šta bi se desilo kad bi 2 miliona glasača, hvala što ja ste pokušam da odgovorim. Dakle, mene ovo zaista podsjeća na 96. godinu i ono vreme kontramitinga, nažalost. Ali ima jedna dobra stvar u svemu tome. Najveći deo sadašnje vrha Srpske napredne stranke čine na sreću bivši radikali, koji su bili poznati u vreme Miloševićevog režima, a i posle 2000. kao legalisti. Dakle, oni su priznavali sve rezultate izbora, nikad nisu pozivali na nasilno rušenje vlasti. To je zaista tako. Ali na drugoj strani, ostatak sadašnjeg vrha vlasti čine bivši julovci i SPS-ovci, koji su upravo poznati po nečemu drugom. Ko mi ne veruje, neka pročita knjigu profesorke Mire Marković i onaj deo koji se odnosi na kontramiting u Beogradu 24. decembra 1996. godine, u kome je tačno napisano, zapravo bez njenih poetskih primesa kojima je sklona, jeli, šta se dešavalo i ko je imao koju ulogu na onoj, ako sećate, bini, sa koje je umalo pala komanda, ajmo na one druge, na drugoj strani. Ja i dalje verujem da je jači glas trenutno u vrhu vlasti ovih koji personifikuje pre svega gospodin Vučić, jer je tako je. Ali imajte u vidu, evo sad sam se setio u startu 5 imena iz sadašnjih vrha vlasti koji su stajali na onoj bini i pozivali na obračun s demonstrantima. Samo da kažem jednu vrlo bitnu stvar. Pitamo zato što je to prosto logično i samo se to pitanje nameće. Samo se to pitanje nameće. 3 dana posle izbora, gleda se šta vam se dešava pred očima, nema zamerki, ozbiljnih da je bilo neregularnosti na izborima. Tada su postignuti neki rezultati koje Milošević nije priznao i zato su bili protesti. A ovo sad pričamo o situaciji kad je 56%. Samo jedan podatak koji nije nezanimljiv. Večeras su bili letovi Vojske Srbije helikopterski nad Beogradom kao rutinska vežba. Ja ne znam, profesore, zaista, šta mi to sad... Potpuno fantastično u ovom razgovoru, što ja stvarno nisam navikao na ovakve razgovore. Dakle, da se potpuno spekuliše, dakle, spekuliše se tako, sa nekakvim idejama, ovako, onako, to, bez ikakvih činjenica, dakle, bez ikakvog pozivanja na nekakvu činjenicu. Znači, to, ja bih mogao sada spekulišemo ovim protestima takođe sa puno mašte, ali nema zapravo ni jednu činjenicu i zato je na vaše pitanje zaista teško dati odgovor. Da, na koji način, šta možete reći, ko je organizovao protest, jasno vam je, dakle, kada protest krene u jednom trenutku u nekoliko gradova, da je to nešto što je organizovano. To je prvo pitanje koje svi vaše komšije vam postavljaju, šta se ovde dešava, objasnite mi zašto sada. Kako da objasnim ako nemam, dakle, nikakve podatke o tome? Dakle, ja mogu da se upustim u spekulacije koje bi bile, pretpostavljene, veoma ružne, zato što bi možda nekoga povredio, možda bih nekakvu stvar rekao koja jednostavno ne stoji, ali imam nekakvu društvenu odgovornost. Dakle, kada nešto kažem, da se ipak pozove na nekakvu činjenicu i na nešto na što mogu da se pozove. A ne samo na svoju maštu i na svoju spekulaciju, kao što ovde imamo prilike da čujemo kada je reč o svemu ovome o čemu smo pričali. Tako da je to ono što, ako imam podatke, o tome ću govoriti, ako nema, dakle, jako je teško reći. Ono što jeste činjenica... Opasnosti za ono što ste mene optužili da govorite fraze, a da ne govorite stav i mišljenje. Upravo ne govorim na osnovu podataka, ne govorim fraze. Fraze su, dakle, kada pričate tako kako bi to bilo lepo, kada bi tako politika bila jedna lepa stvar u kojoj bismo se svi voleli, pa bi tako intelektualci mnogo pametni ne znam šta radili, pa znate šta, mislim, to su stvarno... Za sociologa ideje u dobrom uređenom društvu su možda kao zvezde, ne mogu se dohvatiti, ali možemo im težiti. Možemo da težimo
popravci društva. Popravci društva. Da li mislite da ćemo mi u ovoj emisiji sledeće srede moći da otvorimo neku od onih životnih tema tipa otvaranje radnih mesta, nastavak procesa evrointegracije, ili ćemo se baviti i dalje ovakvim i spekulacijama i ovim dešavanjima, pokušaj izvođenja politike iz institucija na ulicu i slično? Evo, to je pitanje za kraj. Pa dobro, ja upravo zato kažem da je nestabilnost bilo koje vrste vrlo opasna i dovoljno problema imamo da se bavimo sada tim nekim stvarima koje su još mnogo opasnije. Tako da mislim da se treba vratiti i nekim redovnim, normalnom životu, uslovno rečeno normalnom. Ljudima inače nije lako i zato mislim da što pre trebaju da se, mislim, ne treba gurati stvari po tepih daleko od toga, ali da se vrati nekoj svakodnevnici. Šta vi mislite, profesor Vira? Ne znam šta da mislim, pogotovo odnosno to vaše pitanje. Ja se zaista nadam da društveni pokreti, bilo koje vrste, ako su jasno profilisani, mogu samo da promene na bolje stvari. I treba uvek praviti pritisak na vlast da se stvar, ako ne možemo da im kontrolišemo, moramo da ih teramo da se promene na bolje. I ako je to tendencija da se nešto menja na bolje, ja to moram da podržim. A mislim, Mark Twain ima jednu divnu izreku koju volim, kaže, političare i pelene treba menjati što češće iz istih razloga. Kaže gospodin Četin Milivojević, eto nama vanrednih parlamentarnih izbora u paketu sa izborima za grad Beograd do kraja godine. Apropo priče o menjanju. Ne, pa to je u skladu s ovim što čujemo trenutno kao neke od zahteva ovih protesta, dakle, a mislim da je to zapravo kucanje na otvorena vrata i ja, uz opasnost da gospodin Vuletić kaže da ponovo spekulišem, mislim da gospodin Vučić potajno priželjkuje zapravo da što pre raspiše vanredne parlamentarne izbore, naravno da ih spoji s beogradskim, iz vrlo jednostavnog razloga. Znači, on odlazi na funkciju predsjednika Republike, on ima najmanje 4 opcije kako kome da poveri mandat za sastav nove vlade i bilo koju da izabere opciju imaće nezadovoljstvo u užoj ili široj svojoj koaliciji. A ovako raspišete izbore na kojima će sigurno pobediti, imate čistu situaciju, imate novi raspored snaga. Možda manje koalicijnih partnera. Možda vrlo verovatno, odnosno bespotrebnih koalicijnih partnera i prema tome, a drugo, spojit ćete sa beogradskim izborima koji su problematični. Pa ćete povući Beograd? Tako je, tu je najveća šansa da gospodin Vučić, recimo njegova stranka, ne dobije te izbore. A parlamentar bi sigurno dobio. Evo, mislim da se profesor složio sa vama sad ovo na kraju. Stvari su jednostavne, kao i mladi ljudi protestuju, u redu je da protestuju, to je mladovački bunt, neka energija koja se emituje i to je nešto dogodje, dakle u granicama onoga što je protest, što je vika, zviždanje, to je, mislim, sasvim u redu i to, kako bih rekao, kažem da ne podržavam, pošto sam i sam to radio. Dakle, u tom smislu to je u redu, ali ono što je moja teza, to je da ti ljudi, mladi, jako je, dakle, to sasvim jasno. I to jeste i politički protest, zato što je usmeren protiv jedne ličnosti, odnosno protiv vlasti, ali je i nepolitički zato što jednostavno nije vođen nikakvim racionalnim argumentima, pa čak ni u krajnjoj liniji racionalnim ciljevima. Dakle, u tom smislu ja ne mogu da kažem, nego da podržavam tu vrstu ispoljavanja nekakvog bunta. Ali sa druge strane, oni koji pokušavaju da sada upravljaju, manipulišu. Danas vidim na Twitteru, dakle, razne političare, bivše, koji na ovaj ili onaj način sugerišu šta bi trebalo da budu ciljevi. To je također nešto što čini mi se da nema mnogo smisla, jer onoga trenutka kada se oni pojave kao ličnosti koji će voditi taj protest, taj će se protest ugasiti. On će se verovatno ugasiti samo sebe i ovako. A mislite da je to kucanje na otvorena vrata zapravo? Jedan od zahteva je da se ukine partijsko zapošljavanje. Mislite da je to nerazumno? Jedan od zahteva je da se promeni vlast. Koliko smo pričali prilike da se promeni vlast, verovatno na tim parlamentarnim izborima. Očekujete i vi parlamentarne izbore? Pa evo, ja se slušam. Složili ste se na kraju emisije. Hvala vam. Ta mladež je to, shvativši tu nepravdu i taj raskorak između njihovih ideja kud treba da ide Srbija i kud ovako ide je razlog za bunt. I to je za mene fantastično što se ta mladež pobunila i podigla, konačno politički osvestila. Jer, nažalost, nisu baš previše bili spremni da izađu na izbore i više su se smejali Preletačeviću nego što su prepoznavali potrebu da se politički angažuju. Ovo je sad
ideje o političkoj participaciji na ovaj način. I to je način. I to je legitiman način. I ovo toliko, mislim, ja nisam naprosto mislio će ovo biti ovo sad kao da sedim ovde sa političarima s druge strane i sada to je toliko jednostrano. Znači, ako analizirate sve to što ste rekli, manje više je rečeno bez ikakvih podataka, bez ikakvih činjenica. Vi govorite o mladeži, o mladima. Reč je o nekoliko hiljada mladih u Beogradu, Novom Sadu i tako dalje. Dakle, pre svega ne možete da govorite o mladima i ne možete da govorite... Pa govorimo o studentima, pa nećemo da govorimo ni obrazovani, nego o nekoliko hiljada ljudi koji su na ovaj koji su margina, znači. Pa nisu oni margina. Pa kako nisu margina, kako ih zanemarujete? Kako su obučeni, vidite da nisu nikakva margina. Dakle, da li su oni zanemarili ili ne, to je drugo pitanje i to je pitanje sa kojima se mi u Srbiji već jako dugo suočavamo. Dakle, ovde jeste reč o jednoj politički aktivnoj grupi, značajan deo njih su tu došli, naravno kao što inače ljudi idu za svojim drugarima, za liderima mišljenja i tako dalje. Dakle, to nije sporno, ali jeste reč dakle, o jednoj vrlo specifičnoj političkoj grupi koja traži i ima određene političke zahteve. Kakvi su to zahtevi, manje više danas smo uspeli da vidimo. Videli smo da se traži, oni kažu, smena članova RIK-a, REM-a, smena rukovodstva Radio televizije Srbije. Da je neko osvešćen politički, onda bi naravno znao da se smena vlasti traži na izborima. I po svojoj prilici, dakle, izbora će po svojoj prilici biti. Ali to što ste vi rekli, to su, ajde da kažem, neke fraze koje se inače govore već 20 godina unazad. Ali ovo mi je bilo interesantno o čemu ste vi govorili. Dakle, toliko stvari ste rekli koji se naprosto ni na jednu činjenicu, ni na jedan podatak ne oslanjaju. Ajde da krenemo od toga već što je kampanja. Pa naravno, kada je Vuk Jeremić krenuo sa kampanju, od kada niste mogli da odete na internet da vam ne iskaču oni baneri Vuka Jeremića? Ja mislim da to bar bilo 2 ili 3 meseca. Kada je reč o ovome što ste posebno istakli, dakle, potpisima za notare, pa mislim da je to bio zaista red, jer i sada je bilo jako mnogo kandidata. Znate, kada imate izbore za predsjednika i pojavi se toliko veliki broj kandidata koji jedva savladaju 1,5%, onda zaista morate da podižete lestvicu kako da se ljudi koji zapravo jesu na neki način neozbiljni politički pojave na izborima. Ali s tim u vezi, dakle, čak i ta činjenica koju ste pomenuli upravo nije ni na koji način onemogućila ljude da se pojave. Imali ste, dakle, 11 kandidata. Dakle, to ni na koji način. I niko se zaista nije žalio na uslove izbora, te do onoga trenutka kada su rezultati pokazali ovo što su pokazali. Tako da ne vidim zaista neregularnosti. Ali ima jedna druga stvar. Zaista, kada se posmatra, i tu ne može niko, mislim, ne morate da imate ni istraživanja. Jasno je bilo da je medijska scena Srbije bila potpuno, da kažemo, većinski naklonjena Aleksandru Vučiću. To je, dakle, nešto što niko ne može da spori. Ali pogledajte malo, u kakvoj medijskoj sceni pričamo? Pričamo o privatnim televizijama. Pogledajte jednu drugu privatnu televiziju N1, ona je bila potpuno naklonjena drugom kandidatu. I šta imamo sada? Imamo situaciju da niko ne proziva danas te privatne televizije, zato što naravno privatne televizije mogu sebi da dopuste taj luksuz da, kao što u Americi Murdoch navija uvek za određenog kandidata, ne u Americi, u Britaniji, tako i ovde neke televizije, Pink očigledno navija za Aleksandra Vučića i to, kako bih rekao, to danas niko ne spori. Ali se spori nešto drugo. Spori se javnim servisima, ja sada moram ovde da kažem, zato što zaista... Predsjednik upravnog odbora Radio televizije Srbije, vi jeste prozivani. RTS je prozivan i na mitinzima, u Beogradu na mitingu Saša Jankovića i tražena smena generalnog direktora RTS-a. Ali ne radi se o smeni generalnog direktora, nije to. To nije bitno. Ono što je bitno... Ne, ali vi o tome odlučujete, gospodine Vuletić, upravni odbor. Ne, to nije bitno. Bitna je institucija javnog servisa. Ja mislim da kroz ove demonstracije, kroz ovo što se radi sa javnim servisima, se ugrožava institucija javnog servisa. Meni je drago kada ja čujem da Saša Janković govori o tome da su pobedile vrednosti, za nekakve vrednosti. A za koje to vrednosti? On kaže, mi imamo vrednosti, drugi nemaju vrednosti. Koje su to vrednosti za koje se Saša Janković zalaže? Zašto ne kaže? To su liberalne vrednosti. U tim liberalnim vrednostima... Pravna država je opšta vrednost. Dozvolite. Znači, on govori o vrednosti, pa svi imaju vrednosti, ali on govori o vrednostima, govori
Ali ne kaže da su to liberalne vrednosti. I ja bih još dodao i neoliberalne vrednosti. I u tim neoliberalnim vrednostima jedan od glavnih neprijatelja je javnih servisa. I mene uopšte ne čudi da se uprkos tome što su javni servisi, a pogotovo RTS, a to postoje podaci, naprosto koje ovde niko ne pominje, bio vrlo uravnotežen. Dakle, glavni neprijatelj je Radio-televizija Srbije i nemam podatke za Radio-televiziju Vojvodine. Spominje se tako. Imate, samo pišete da nema podataka. Dakle, Ono što sam ja govorio, baziram na podacima o rezultatima izbora u urbano-ruralno. Ono što je kolega Cvetićević... Što prekidam, nije Kragujevac ruralna sredina. Ali dominantni gradovi, najveći gradovi, dobro, sad možda izuzetak Ja uzeo sam primjer Kragujevac, ne možemo reći ni da je Čačak ruralna sredina. Ali s druge strane, ovo o dominaciji medija, to postoje i press clipping i monitorinzi koji su svi pokazali jasno, ne apsolutnu dominaciju, nego maltene nemogućnost. Vi mešate medije, javni servis, znači pričamo o javnom servisu, ako pričamo o javnom servisu, ako pričamo o medijima kao što je Pink, kao što je, ne znam ja, Happy, da, oni jesu bili naklonjeni Aleksandru Vučiću i to niko ne spori. Ali da li vi možete da sporite privatnom vlasniku da bude naklonjen kome on hoće? To su liberalne vrednosti za koje... Vi pominjete N1 koji je bio jedini. Dozvolite. Apsolutno jedini. Ja vam govorim o tome da su to liberalne vrednosti za koji se Saša Janković zalaže. Nisam našao te neoliberalne vrednosti. Pa niste zato što ih on ne pominje. Samo sam našao priču o pravnoj državi koji treba bude opšta vrednost ako ćemo pravimo demokratiju. Ako nećemo da pravimo autokratiju i diktaturu. Da li pravna država podrazumeva da se na izborima menja predsjednik ili na ulici? Naravno na izborima, ali na normalnim izborima, na regularnim izborima. A zašto su ovi bili nenormalni? Između ostalog zbog medija. Između ostalog zbog medija. Možete da odgovorite, završimo ovu priču, situaciju na medijskoj sceni, mislim, bit će prilike da se to i analizira svakako i učešće u programima našim, pošto smo i mi prozivani kao Radio-televizija Vojvodine, mi večeras ovde pričamo o svemu onome što se dešava i svaki put pričamo o svemu od čega zavisi normalnost našeg života, pa i sada o ovome što se dešava i na ulici, da li treba da budemo zabrinuti ili ne, 3 dana nakon izbora koji su održani u kakvoj atmosferi, koliko je bilo neregularnosti, zvanično su ponovljeni samo na 6 biračkih mesta, ali tako, to je današnja odluka RIK-a. Dobro, kao što reče Cvjetin, sam izborni dan nije sporan i mislim da tu čak ni opozicija, a ni razne organizacije poput Crte, Cesida i tako dalje nisu imali nekih većih primjedbi. Tako da atmosfera je čak i bila, za razliku od mnogih drugih, dosta pristojna na sam dan izbora, ali sporno je to, kao što vi rekli ste, medija, ali pretvorila se rasprava o medijskoj sceni koja nije nebitna, da se odmah razumije. Da, možete naravno. Ja nisam uopšte pomenuo javni servis, ne znam kolega Vuletić šta je zapravo meni oponirao. Pa ja nijednom rečju nisam pomenuo javni medijski servis, ni RTS, ni televiziju Vojvodine. Ja sam pomenuo opštu sliku u mainstream medijima. I rekao sam tačno, sećam šta sam rekao, 90:10%. Ja bih volio da mi kolega Vuletić oponira toj mojoj statistici, odnosno mojoj tvrdnji, ako je presnula tvrdnja. Drugo, šta ste vi meni oponirali od onoga što sam ja rekao? Rekli ste da sam nešto rekao na bazi nečega što nije podrazumela argumentaciju iza. Šta ste vi zapravo meni oponirali? Složili ste se sa mnom da su manje više bili neregularni uslovi u predizbornoj kampanji? Nisam. Osim što ste rekli da nije tačno da je prikupljanje potpisa uticalo da je to normalno. Pa ja nisam ni sporio intenciju zakona da se 10.000 potpisa na neki način uozbiljuje se situacija. Ne može se kandidovati baš ko hoće. Ali sam nešto drugo sporio. Da li ste razumeli šta govorim? Ja govorim da 180 notara na teritoriji Republike Srbije, koliko ih ukupno ima i kojima je primarni posao nešto drugo, overavanje ugovora od kojih mogu zaraditi od 10 do 20, 30.000 evra, neće se baviti nekim tamo potpisima za koje uzmeju 50 dinara. Znate? Onda sljedeća stvar, ne znam da ste primetili, da li je fizički moguće, to je zaista potez za Riplija, za Guinnessa, da brzinom od 3 sekunde, tako je ispalo, 60.000 potpisa skupiti za 24 sata je fizički nemoguće. Ako ste nekad bili kod notara i vidjeli kako to funkcioniše, da bi jedan potpis prošao kroz čitavu proceduru, gde se i dalje fizički lupa, pečat, slaže se ono, pa imate elektronski dokument, imate štampani dokument, pa stavlja u kutiju, pa se ređa po abecednom redu. Ispod 20 minuta je to nemoguće učiniti. Dakle, hoću da kažem da ja dovodim u pitanje čak i činjenicu da je Srpska napredna stranka skupila 60.000 potpisa. Ne kažem da oni ne mogu skupiti 600.000, jer to je ozbiljna stranka. Za 24 sata je to nemoguće.
Dok su svi ostali kandidati opoziciji, sem nekoliko kandidata koje ja zovem direktno trojanskim konjima ili električnim zečevima, što je također legitimno i legalno. To je svaka vlast radila od 90. godine. I svaka vlast je imala neke svoje trkače koji su trkali se zapravo za njih. To je sasvim normalno. Ali ti su, recimo, potpuno jasno, imate jednog kandidata iz Vojvodine za koga su potpise skupljani, recimo, u selu kod Bajine Bašte, na radnom mestu jednog naprednjačkog funkcionera iz Bajine Bašte. Je li to normalno? Dakle, taj deo priče koji ste vi meni na neki način pokušali da protiv argumentujete, ali nisam čuo šta ste rekli. A drugi deo koji se odnosi na medije, molim vas, pa zar uopšte možete postaviti takvu tvrdnju? Vi ste čovjek koji je predsjednik upravnog odbora javnog medijskog servisa. Da kažete da je pravo televizije koja ima nacionalnu frekvenciju, pa makar imala i privatno vlasništvo, da radi šta hoće. To je nemoguće. Jer vi znate kako se dobija nacionalna frekvencija? Dobija se na bazi uređivačke koncepcije koju priložite. Dakle, to je osnovna, kod bodovanja se prvo to boduje. Ne znam da li znate, ali uređivačka koncepcija na koju je Happy televizija, koja je nastala od televizije Košava i bivše televizije Happy, dobila na bazi uređivačke koncepcije koja je koncepcija dečije televizije i koncepcija porodične televizije. A posle koliko je promenjena ta koncepcija? Ne možete promeniti. Promenila se, a posle koliko? Ne, može se promeniti onog trenutka kad bude novi konkurs za novi... A promenila se. Kako se promenila? Ajde samo da vas kažem, s obzirom... Happy dela prodao svoj deo sadašnje vlasti. Ne možete. Dobro, s obzirom na sve ono... Izvinite, ja moram govoriti pošto... Naravno, a s obzirom na sve ono što vi primećujete, o čemu govorite, a to obrazlažući to da su ove izbore obeležili velike neregularnosti, u situaciji da ste hipotetički na mestu nekoga od potencijalnih kandidata iz opozicije, da li biste učestvovali u jednoj takvoj trci izbornoj? Pa prvo, ja nisam nikad bio političar, nisam nikad bio član stranke. Zašto? A da jesam političar, pa naravno da ne bih učestvovao. Ja bih od toga napravio lep performans, dakle, prekinuo bi svoje učešće u sred kampanje, napravio bi od toga priču, animirao bi sve normalne posmatrače, institucije u zemlji i svijetu koje se bave. Recimo OEPS koji se... Ta bi priča opet bila izvrnuta na televizijama. I bio bi će ovo... Molim vas, ne može ništa da bude izvrnuto ako kažete nešto i pozovete se na određene činjenice i podatke. Dakle, ono što se ja vama oponirao, to je sam izraz koji ste koristili, a to je da su izbori bili neregularni. Dakle, ja vas pitam, a to niste... 7 godina je zapravo bilo nešto što je navodilo na neregularnost kompletnog izbornog procesa koji podrazumeva i kampanju. Dakle, ja moram podsjetiti na nekoliko stvari. Nažalost, po te opozicijne kandidate oni nisu reagovali, oni su čekali. Verovatno je neko mislio da će ipak uprko svemu ući u drugi krug, da će biti prvo drugoga kruga i tako dalje. Ćutali su i došli su u situaciju da onda posle gledaju i pitaju se kako je Vučić osvojio 55% glasova. Dakle, način na koji su prikupljani potpisi, Zakon o notarima je izmenjen i stupio na snagu 1. marta, a izbori su raspisani 2. marta. Što znači da je to samo 180 notara na 200 opština u Srbiji je prvi put se bavilo poslom verifikovanja predsjedničkih kandidatura, odnosno potpisa na kandidaturama. Što je potpuno nov posao za notare, usput bude rečeno, njima je to periferan posao. Oni su dobijali samo 50 dinara po jednom potpisu. Dakle, svi opozicijni kandidati su izgubili 10 dana na prikupljanje potpisa. Tu nije ni bilo kampanje. Drugo, ono što se zvalo predkvalifikacije kampanje, reč je pre svega o targetiranju 5 ili 6 pravih opozicijnih kandidata. Doduše, i sa druge strane je bilo targetiranje Aleksandra Vučića, ali ovde je bilo zaista jedan propagandni štab Vučićeve, zaista išao direktno na kandidate. Pazite, koje su to optužbe, pardon. Ubistvo, saučesništvo u ubistvu, vođa narkoklana, vođa kriminalnog klana na Zlatiboru, crnogorskog, vođa stečajne mafije i tako dalje, špijun CIA, mislim za ovog rusofila Obradovića i tako dalje. Dakle, to su strašne optužbe. Kao što znate, u normalnim zemljama na to reaguje državni tužilac ili hapsi te koji su optuženi za ubistva, za kriminal i tako dalje, ili hapsi oni koji su ih optužili. Nema trećega. Bila optužba i sa druge strane. Pa rekoh malo pre. Ali kako to dovodite u vezu sa onim što se danas dešava na ulicama gradova? Molim vas, pa tu kampanje zapravo nije bilo normalno. I na kraju imate medijske uslove te kampanje koji su vrlo jednostavni. Računice govore, znači više od 90% ukupnog političkog vremena, ne obavezno predstavljanje, političkog vremena na mainstream medijima je bilo za jednog kandidata koji istovremeno je premijer, a na ostalih 10 kandidata 10% vremena. Dakle,
E sad ide krivica opozicijnih kandidata. Oni su trebalo da reaguju, a ne da čekaju da studenti vade fleke za njih. Hoće li oni pokušati da zloupotrebe te studente? Naravno da se hoće. plašite toga? Hoće li studenti to dozvoliti? Naravno da ne mogu da utiču na to, čak i da žele. I šta onda imamo na kraju, šta ćemo imati na kraju? Imaćemo 96. godinu, 97. godinu, koja se završila lex specialisom. Doduše, ja mislim da je lex specialisa ovaj put neće biti, ali će biti nešto na što svi tipujemo, biće vrlo verovatno vanrednih parlamentarnih izbora, mnogo brže nego što smo očekivali. Pa to i traže ljudi koji su na ulici. Vanredne opet izbore. Pa je tako? Ja ne znam prvo tačno šta traže. Pa evo, danas su izašli zahtevi, mogu pročitati, ali pričat ćemo to. Što se tiče tih protesta, mi prvo ne znamo ko stoji iza njih i niko se za sada ne preuzima odgovornost, što bi se reklo. Ja mislim da to nije dobro jer ne radi se ništa loše ukoliko imamo političke proteste i ne vidim zašto neko ne bi stao iza toga. S druge strane, apsolutno su politički i to nije, opet kažem, ništa loše. To je pravo, svako ima pravo na takvu vrstu protesta. Sportski sigurno nisu, socijalni jesu u smislu života, jer ovde su ljudi 30 godina kontinuirano nezadovoljni svojim životom i nije to nešto što se pojavilo juče ili 2009. ili 2012. ili 2015. Ljudi su jednostavno nezadovoljni. I različiti oblici nezadovoljstva su kod mnogih kulminirali sada. Motiv je kod nekih drugih popravni ispit, što nisu uspeli 2. aprila, pokušavaju sada. Ima tu različitih motiva. Nesumnjivo da je politički, ali i dalje, kažem, ne znamo ko su organizatori i kakvi su konkretno ciljevi. Mi imamo neke opšte zahteve koji su vrlo, vrlo širokog nekog spektra i teško je odrediti se prema tim zahtevima. Ja se slažem da je neko trebao, odnosno pre svega opozicija, ukoliko nije bila zadovoljna pre ovih izbora da se žali, međutim, mislim da to nije argument da se sad kaže nemate pravo jer ste ranije ćutali. Ali ne bih složio da je kampanja trajala kratko. Po mom mišljenju ovo je jedna od najdužih kampanja, ne najkraćih. Ona formalno jeste trajala mesec dana, ali realno ona je trajala gotovo čitavu godinu. Kao što sada već počinje kampanja za pre svega Beograd, a vrlo mogući parlamentarni izbore. Ajde, o tome ćemo malo kasnije. Pa da, zato kažem, kampanja je imala dosta onako jedan dug tok i bilo je vremena da se za mnoge stvari opozicija žali. Koji su mogući argumenti za nezadovoljstvo, za izlazak na ulice, za šetnju, ali šta hipotetički da izađu sad i oni zadovoljni? Onih skoro 2 miliona koji su podržali, glasali za Aleksandra Vučića za predsjednika Srbije? Šta? Ono što predviđaju oni koji ne bi volili da se dešavaju ove demonstracije. Pazite, od kad ja pamtim demonstracije 68. 91. 92. 96. 90. Stalno je bila ta priča ko to organizuje. Sa idejom da se to nešto uvali Šorošu, Ciji, partijskim funkcionerima. Nema nezavisnih medija i neinstruisanih. A niko nije spreman da kaže nešto što je za mene nešto što treba da bude čast građana Srbije, da postoji mlada svest, politička svest. To jeste politička, ali politička u smislu promjena društva, ne u smislu partijskom. I ta visoka svest tih mladih ljudi da se organizuju, da se pobune zbog nečega što sam se ja isto tako složio da je bilo totalno nefer kampanja, ali ima nešto drugo što stoji iza cele stvari, a to je da nam se ponovo dešava ono što se dešavalo 90. godina, a to je ta podela na moderno i tradicionalno, urbano i ruralno. Vi kad gledate rezultate izbora, onda vidite da je Saša Janković i, da kažem, neke građanske moderne ideje su pobedile u maltene svim gradovima i svim centrima gradova, a da ta kampanja takva kakva je bila nije dosegnula do ruralnih ili jednostavno nije mogla da dosegne zbog takvih medija kakvi su bili. Pričali ste 5 minuta, niste rekli koje su to regule bile povređene. Znači, to je prva stvar. Dakle, vi niste rekli. Vi govorite o vašim utisima, pominjete neke poznanike, seljake, šta je znam koga, tamo već gde ste rekli. Znači, pomenuli ste nekoga ko je skupio potpise za jednog kandidata od 20 Ja sam pominjao informaciju koja se pojavila. Govorim vam o tome koje su regule. Znači, niste pomenuli ni jednu regulu koja je bila povređena. Znači, to je prva stvar. To je ono što... Govorite non stop o neregularnim izborima, a niste ni jednu regulu doveli u pitanje. Mislim da se mi jednu stvar razumemo. Ja apsolutno ne mislim, niti ću ikada da tvrdim i da branim tezu da je Srbija zemlja vrhunske demokratije, da je ovo Švedska, Finska i ne znam ja šta. Ali hoću da kažem da nisam primetio, jer da je bilo povreda regula, sigurno bi neko već uputio nekakav
dopis, tu žalio bi se sud ili šta je znam, naveo bi da ovo i ovo je bilo povređeno. Ostalo, mogli ste vi to kao građani da uradite. I ono što meni smeta i zbog čega na kraju krajeva zaista mi je nekako, kako bih rekao, neprijatno da govorim, navikao se da govori na osnovu činjenica, ne na osnovu utisaka. A ono što je utisak glavni koji se širi mrežama, koji se širi ovako u emisijama, jednostavno ljudi dođu tako pričaju ovome onome, jeste ovaj utisak koji se govori, dakle, o medijskoj sceni i onda se govori između ostalog javni servis. I ono što meni u tome smeta nije dakle to da li je ovo ili ono, nego zato što je naprosto institucija javnog servisa jako dugo, i to se vidi vrlo sistematski, ugrožena. Ugrožena time što svi pričaju na osnovu utiska, a niko na osnovu podataka o tome što se dešava. Pogledajte podatke koje je napravio Biro za društveno istraživanje, dakle potpuno nezavisna agencija. I pogledajte na koji način je RTS u predizbornoj kampanji o kandidatima izveštavao. Vrlo, dakle, uravnotežen odnos prema ova 3-4 glavna kandidata i što je još interesantnije, to je da je najviše kritičkih sekundi bilo usmjereno upravo ka predstavniku vladajuće koalicije. Pogledajte N1. Na kojoj televiziji? Dobro. Na kojoj je televiziji bio? Evo, molim vas, dakle, mogu sad... Evo, pokažite Cvjetinu pa da završimo priču o tome. Pogledajte, znači, broj sekundi, vi se smijete koliko god hoćete. Ne, ako pogledajte, zaista, ne znam, ko je radio tu Birodi, jel? Da. Birodi tu. Da. Evo, imate ovde, možete da pogledate. Pogledat ćete i proanalizirati to i posle. Mogli ste se pripremiti za emisiju. Da li ste vi... To je jedna od 50 agencija, gospodin Pejić jako dobro zna, to je jedna od 50 agencija, zašto ste rekli da je nezavisna? U čemu je nezavisnija od njegove agencije? Ne radimo mi isti posao. Da li ste, gospodine Pejić, evo vi očekivali da kad budemo skenirali 3 dana posle predsjedničkih izbora na kojima je pobednik osvojio, koliko će biti to do kraja, 55 i 56, da ćemo razgovarati na ovaj način? Pa donekle jesam, ali nisam očekivao da... A najmanje ćemo pričati o politici, o tome šta će biti i kakve će novine na političkoj sceni možda doneti. Meni, da je bio malo niži rezultat, to je bilo sasvim očekivano da se razgovara ne samo na ovaj način, nego da bude i određen broj konflikta. Ali na 55-6%, pogotovo na razliku u odnosu na druge kandidate, nisam očekivao da bude, pogotovo što je to toliko jedna ubedljiva pobjeda da nema smisla pozivati se sada na poništavanje izbora ili ponavljanje i tako dalje. Za neke druge izbore u redu, kao što je za ove trebalo da se pripreme oni koji smatraju da su im na bilo koji način ugrožena prava, tako i za neke naredne izbore apsolutno moraju na vreme da krenu da se pripremaju i da se bore svim dozvoljenim sredstvima. Ko je po vama pobednik ovih izbora, osim pravog pobednika? Pa dobro, imamo konkretnog pobednika, predsjednika Srbije, to je Aleksandar Vučić, ali ima tu i još kandidata koji su postigli veoma dobar rezultat i koji mogu dalje i još bolje da materializuju, da kažem, politički materializuju taj svoj uspeh. Pre svega mislim na Sašu Jankovića, koji je po mom mišljenju stvorio jedan jako dobar rezultat, za mnogi neočekivan. Ni vi niste očekivali kada ste radili istraživanje? Ne, nisam imao šta da očekujem. Mi smo imali rezultat koji je bio gotovo identičan onom koji je dobio i koji smo objavili u javnosti, da ne ispade da se pozivam na neka svoje očekivanja. On je apsolutno dobar rezultat napravio, šta će dalje biti, to ćemo vidjeti. Postoje razne špekulacije kojima se ja ne bi sada bavio, da li će praviti svoju stranku, pokret ili... Pa najavio je pokret, ako se ne varam. Pa najavio je, dobro, pokret tehnički je lakše, ali to je faktički svoja stranka. Na neki način postaje rival Demokratskoj stranci i to može donekle da usitni taj njegov potencijal. Naravno, svako od njih vodi svoju politiku. Ja moram da kažem da Demokratska stranka puno pomogla Jankoviću i suštinski, a i tehnički. Vi ste govorili o notarima. Pokazalo se šta znači stranačka infrastruktura i jako... Za razliku od, recimo, Vuka Jeremića, koji nije imao iza sebe... Pa jedna od razloga zašto je stranka bitna i upravo je to prikupanje potpisa. Janković je bio vrlo efikasan i nije imao probleme s notarima, između ostalog i pored naravno podrške građana i zbog stranačke infrastrukture. Pomogao je on DS-u, revitalizovao u dobroj meri, ali DS pomogao njemu. Sada možemo tu da nagađamo ko je kome više pomogao. U budućnosti ćemo vidjeti da li će nastupati zajedno, blisko ili potpuno odvojeno. Ja bih rekao i za Vuka Jeremića,
da je stvar percepcije, da on nije postigao tako loš rezultat. Sad, ako on očekivao da uđe u drugi krug i eventualno postane predsjednik države, za njega je ovo katastrofa. Ali ako pogledamo da je prvi put u izbornom procesu i osvojio gotovo 6%, to nije tako loš rezultat. Svi ostale, po mom mišljenju, ne računajući gospodina Maksimovića, koji je poseban fenomen. Pa dobro, svoje ljude, to je... Dobro, poslanike koji ga podržavaju. To može da bude danas, sutra da ne bude, ne bih se ja na to oslanjao. Ja gledam čisto rezultat i on je tu postigao sasvim korektan rezultat. Kažemo... Dobrodošli u još jedno sučeljavanje radio televizije Vojvodine. Moje ime je Aleksandra Popović. Evo, pa prošli su nam još jedni izbori. A šta su nam doneli? Osim novog predsjednika Srbije od skoro 56%. Kakve smo pouke izvukli posle ove kampanje u kojoj je bilo dosta teških reči, raznih podela, sećate se one na krezube i svezube, i kome je jedna takva atmosfera donela glasove, kojih je zbog toga, recimo, izgubio? Šta će se sad dešavati na političkoj sceni Srbije? Da li nam preti monopol institucije ili jedna potpuna monolitnost političke scene? Dosta je tu pitanja o mogućim pregnopisavanjima na političkoj sceni Srbije, eventualnim potresima unutar redova opozicionih stranaka u toj borbi za lidera opozicije, je li se ta osoba isprofilisala nakon ovih izbora, početku bitke za premijersku fotelju i kao ono što je najvažnije, šta običnom prosečnom građaninu znače rezultati ovih predsjedničkih izbora. O tome večeras u sučeljavanju. Dobroveče, gospodo. Dobrodošli u studiju Dunav radio televizije Vojvodine. Večeras sa nama profesor dr. Vladimir Vuletić, sociolog, profesor na Filološkom fakultetu u Beogradu. Filozofskom. Pa dobro, dobroveče, profesore. Da, izvinjavam se. Gospodin Četil Milivojević, politikolog, i vama dobroveče i dobrodošlica. Gospodin Vladimir Pejić, direktor agencije Faktor Plus, dobrodošli. Profesor dr. Mikloš Biro, psiholog, i vama dobroveče i dobrodošlica. Nadam se da ste niste umorili ovih dana od analiza silnih. Gotovo se selite iz studija u studio od izborne noći. Dosta smo o očekivanjima uoči predsjedničkih izbora pričali u ovoj emisiji i sada, 3 dana posle. Ako vas pitam da mi u jednoj rečenici ili u jednoj reči kažete koji je vaš utisak 3 dana posle, šta biste rekli? Profesor Vuletić. Očekivano. Vlada? Složio bih se. Očekivano, je li da? Onoga što smo radili, tako je. Gospodine Milivojević? Manje više očekivano, plus demonstracije koje su počele prekjuče. Jeste to zovu demonstracije? Jesu to demonstracije? One već najavljivane, profesore. One su bile protesti, sad su demonstracije. Pa, moja bi trebala da bude duža rečenica, ali ja reći ću u jednu reči deja vu, nešto što sam ranije gledao. Ja imam dosta godina i sećam se raznih izbora i sad na neki način prepoznajem neke stvari koje su se recimo dešavale 90. godine. Ali elaborirat ću kasnije da sad... I šetnje. Sećate li se vi vaših šetnji, profesore Vuletiću? Možete li paralelu s ovim što se danas dešava na ulicama nekoliko gradova širom Srbije? Mogu, samo što čini mi se ovako na osnovu onoga što vidim da je ovde su prosjeku mlađi nego što sam ja bio kada sam šetao, ali manje više da, to su šetnje koje su kada ste mladi šetate i šetate, to je to. Zašto šetate to kasnije kada se pitate, onda malo premotate film pa tražite neke razloge i onda vidite i kontekst i tako dalje, ali kada ste mladi šetati, to vam je najvažnije. Jeste pitali vaše studente ovih dana? Zašto? Ako su na ulici, zašto su na ulici? Da li su vam jasni razlozi? Je li to utisak? Nisam, moram priznati, išao na te proteste, nisam vidio mojstru, moguće da ih ima, ali koliko sam vidio na slikama, tu ima i dosta srednjoškolaca. Ima i studenta, ima poznatih ličnosti, uglavnom ovi koji su bili u kampanji kod Saše Jankovića, neki kod Obradovića, neki kod Vuka Jeremića, dakle raznog sveta. Pa dobro, šetaju, mislim, sve je to... Za vas je to samo šetnja? To hoćete da kažete? Pa ne, hoću da kažem da mladi ljudi, oni dakle koji su tu došli zato što su ih pozvali drugari, zato što to oni jednostavno šetaju i pretpostavljam da baš nemaju potpuno jasnu predstavu zbog čega šetaju, zato što ono što imamo prilike da čujemo, moram priznati meni racionalno ako se stavi na sto, nije baš tako jasno. Ako govorimo, dakle, imam taj utisak koji smo imali kad smo gledali izbore u Americi. Trump nije naš predsjednik. Mene ovo veoma podsjeća zapravo na to, iako su izbori završeni u skladu sa normama
koje postoje. Dakle, izbori su potpuno regularni i naravno ima deo onih koji nisu želeli da Vučić bude predsjednik i oni sada šetaju i izražavaju svoj protest i to je nekako normalno. Dogodi što se kaže... Da, dok je danas ministar policije rekao, gospodin Stefanović, da su to visoko politički protesti, ponovio ono što je juče premijer, izabrani predsjednik, kazao u Mostaru, nisu sporni dok su nenasilni, ali ako se protesti zovu protiv diktature i sistema, onda kakav je to diktator koji dozvoljava da mu šetaju tako pod prozorom? Pa dobro, ja možda nisam objektivan, pošto sam ja sticajem okolnosti pre 21 godinu bio odgovorni urednik lista koji je bio neformalni organ tih šetnji, građanskih šetnji. List Demokratija koji izlađe tada kao dnevni list. Šalim se, pa ja mislim kao što su rezultati očekivani, slažem se sa svim što su kolege rekli, također su i ovi protesti očekivani. A oni su po meni pre svega rezultat činjenice da ono što je trebalo da urade opozicioni kandidati ne dan nakon izbora, nego trebalo da urade na početku kampanje, možda već u prvoj trećini kampanje, sada su počeli da rade zapravo studenti, ti mladi ljudi, tako da mi ne znamo i dalje ko je inicijator tih protesta. Ali vi se slažete s tim da su visoko politički protesti, kao što kaže ministar Stefanović? Oni će postati visoko politički. Nisam siguran da su oni još uvek to, jer ne vidimo mi direktno, sem što možemo vidjeti neke fotografije nekih ljudi, mi ne vidimo tu direktni upliv za sada opozicionih kandidata, direktan, u pravom smislu reči. Ali hoću da kažem nešto drugo. Ja govorim od početka kampanje, dakle sam izborni dan možda i nije sporan. Tu ima vrlo malo primjedaba na sam izborni proces, na izbornom danu i tako da. Ali sve što se dešavalo u najkraćoj kampanji u novijoj istoriji srpskog višestranačja, za 27